već neke velike prilike, poziva svima vama da u septembru sa poznatom austrijskom asocijacijom učestvujete u velikom projektu koji će se održati u muzeju i magazin Macora od 26. do 28. septembra, gde će biti prikazano upravo svi aspekti i u umetnosti, ekologiji, dizajnu, interijeru, upravo sa aspekta održivosti, energetske efikasnosti i promišljanja ekološkog i održivog razvoja. Zahvaljujemo na dolasku, divni ste i nadam se da ćemo dalje sarađivati. Hvala vam mnogo. Thank you.